Danas u videu gledat ćete kako sam prespavao 24 sata u podrumu, a onda se desilo ovo. Da bi išli u podrum, da prespavamo, potrebno će vam biti neke stvari koje ćemo poneti dole da bi imali da preživimo. I znači, za početak prvo će vam biti potrebna torba, pa idemo da je stvorimo. 3, 2, 1. Jevo ljudi, sada je ovdje torba i sada ćemo napuniti nekim potrebnim stvarima. Jevo ga ljudi, ponao sam neke stvari, kao što možete, vodao sam neki sok da imam da pijem, ponao sam neku vodu, da ne mogu ni skoro ni cijela. I ponao sam nešto malo plazme, mislim to će možda biti dovoljno da preživimo, znači pokušat ću da preživimo podrum 24 sata, tako da sad imamo ovdje sada spakujem, možda još nešto početi. Ali to nije to. Znači ja ću da ponesem nešto da imamo se samo obramo ako me napadnu neki skakavci u podrumu. Pa idemo da se opremimo. 3, 4, sad. Ua! Mislim da sam spreman i sada mogu da se branim od skakavaca s ovim mojim pokretima. Pa možemo da krenemo u podrum. Mislim da ne. Možemo da krenemo u podrum. Sada smo opremim. Naravno, 20 časa ćemo biti u podrum. A to moramo opet biti na sve. Možemo da krenemo. Pešticko. Ovo je podrum u kome ćemo provesti 24 sata. Sada ću sam odlučio da snimim podrum reveal, pa hajde da krenemo da imamo da ćemo mi da prespavamo 24 sata. Ovo je bio jako veliki reveal i sada ćemo mi ovdje da prespavamo sa jako malo hrane i sada mi ćemo da prespavamo tu sa sativom i imamo vatru i mačku, mačka i mačku imamo i sada ćemo da prespavamo ovdje. Radio, ostaje sam stvari ovdje. Ono što sam zamislio jeste da ovdje, kao što možete vidjeti u ovom prostoru, malo je lošija kamera i sve osvjetljenje, ali nema veze, da u ovom ovdje prostoru, što se desilo? Da u ovom ovdje prostoru napravimo krevet. Znači tu ovdje napravim krevet, da bude lepo da mogu da spavam, iznad tog drveća nekog. Tu da bude krevet i malo ću ovdje da počistim, da raspirim. Ovdje imam vatru, tu imam mačku, imam stvari i ne znam što ću još napraviti, tako da... Šta ću tu radim, ovo malo retardirano, ne vezi. I tu ćemo napravimo krevet i sada idem to da napravim, sad ću to da vam snimim kako ćemo napravimo krevet, pa ćemo da imamo dalje što ćemo da uradimo. Ljudi, kao što ste mogli da vidite, ovdje će biti na vaš krevet i ovdje ćemo da prespavamo cijelu noć. Znači, bit će malo neudobno, ali nema veze, mi smo spremni na to. Stavit ću neko drvo da mi bude lepše, šalim se. I vidjet ćemo, možda još nešto bude napravio. Tako da, ja sam dosta gladan, tako da ćemo sad idemo nešto pojedemo. Da imamo što sam to ponao i imam i lampu, tako da ćemo još bolj da gazimo svetlo. Što možete vidjeti, sad kada smo sve to već postavili, mogli smo malo i da legnemo. Sad ću ovaj karton dole, da mogu da sedmo bude lepše, da ne bude tvrdo. Dobro, i sad sam svoj osad još prođe i ovdje tu imam neke liturgije, ovaj podcast. Sada ovdje imam torbu i sada ću nešto da izvadim s torbe, znači da vidim šta sam ja to uopšte poneo u torbu, znači da vidimo kako sam se opremio, šta sam uradio. Imam ovu močvagu da udarim nekoga ako naiđe i mi ćemo ovdje spavamo. Da. Kao što možete vidjeti, sad sam seo ovdje, sad ćemo da otvorimo torbu,
Da vidim šta to imam, da se skinem možda, da se gubim. Sad ću da otvorim torbu i da vidim šta ja mogu tu. Ja sam prosao plazmu. Znači imamo lampu, lampa. Radi, dobra. Lampu ćemo zakačiti u neko drvo da sija, tako da uključimo, opa. I onda tako će nam bude svetleća lampa. Svetleća lampa. Da, i naočare je motka. Ponao sam ovaj sok, kao što ste mogli vidjeti po naslovu. Ovaj sok je jako lep. Piše Orange Drink. Jako nisko kvaliteta, ali nema veze. Imamo tu malo vode, to da ne crknem. I imamo plazmu koju sam raso malo, ali sad je prljava, nema veze. I ponao sam jednu jabuku, pošto ću nešto pojedem, vrati od 3 sati. Sad je 5.24 sati, inače, za one koji ne znaju, bila mi se malo gasla kamera i nije se snimalo od 12 pa natalje. Ali nema veze, ništa niste propustili, ja sam sad nastavio da snimam ovo dalje. I da, nastavljamo 5 sati do sutra, do 5 sati. Da. Ne. Dobro svjetlo, odlučio sam za početak da popijem malo orange džusa, ovaj drinka, da popijem malo da vidimo kako ćemo da se ponašamo s tim, da li ćemo dobiti neke epileptične napade. I sada ćemo probati, ovaj sok nije nikakav, ja ga našao nuli šance. Idemo probam, miriš na govna, idemo. Gori sok nisam probao, već sam. Ljudi, sad ovdje nemam pojma šta da radim ja do sutra ovdje, ako uopšte budem bio do sutra, pošto sam bio u autu, ali u autu je bilo stvarno rile. U autu, ko nije gledao, imat ću to link, stvarno sam prespao 24 sata. Ljudi, legao sam u auto ne znam kad i bukvalno sam bio do 5 ujutru u autu, znači nećete vjerovati. Ali ovdje ne vjerovat ću biti, zato što, brate, pogledaj, ovdje ja, pogledaj, da ne pogledaju neke krtice. Znači, ne može, gledaj, ljudi, imam vatru, mogu ovdje da spavam, mogu tu da spavam, znači, beži tamo. Svjetlo, na udara. Znači... Bananica! Bananicu stavim na glavu. Tako. Ljudi, ja sam dodao Lego. Ovo će biti malo timelapse, da malo ubrzamo vrijeme. 5.28 je trenutno. Malo će biti ubrzo s tima šta će da radim, neću ništa, ali dobro, nema veze. Pa, možemo krenuti. Idemo. Jogurt. Dobra je jabuka, gle ovo. Oš ti zjec, a? Oš ti? Doš ti pizat, ma? Sad, za trenutka kada sam pogodio zjeca jabuku u glavu, desilo se ovo. Ja sam sad se ovdje namestio, imam sad lampu, neku ne znam ja šta imam. I imam nešto... Šta šuje ovo? Sjeri. Šta je ovo? Šta se desio, ljudi? Šta se desio? What the fuck? Sjeri. Šta je ovo? Ja ne znam šta je ono bilo. Znači idem do vrata, ugasilo se, palilo svjetlo, neko je kucao, nije niko, znam da niko nije kući. Ljudi. Ljudi, otvaram vrata, ljudi. Otvaram vrata. Ja za 26 sata u podrumu, ali moram da izađem, vidim šta se dešava. Šta se to desilo napolju? Šta je ovako mutno, lepta jebo, gle. Ljudi, nema nikog. Nema nikog, ljudi. Ja ne znam šta se desilo. Vidjeli se da je neko pokucao? What the fuck, neko sam vidio, ljudi, neko sam vidio. Ova, ja iskreno, ljudi, ja ne znam šta da radim ovdje, znači malo je dosadno, inače ne znam šta da radim, tako da ću uzem malo da jedem plazmu. Zečevi, ajde zečevi, jebevo, šalim se, zečevi, imam ovdje plazmu neku. Češ da jedem neku plazmu, znači ja ne znam šta da radim ovdje na kreću, pa radim jedno spavam, znači ja ne znam da ću izraditi do kraja. Moću, ali ovo ne. Znači jedan plazmu, i obačno je dobro plazma kad sam gladao. Ručat ćeš plazmu. Nisi ban? Dobro gledati, ne vem ti. Uskoro mi ponestaje hrane. To je veliki problem. Sad je 7:10. Znači... Već... Pa šta kuta ova vrata više? Šta je ovaj? Skoro... 2,5 sata sam ovdje. Ova sjelica lepa, baš tako sija, lepo kao leptir. Leptir! I ja nešto pričam više, ja sam ovdje gladan, znači ko konj. Ti imam zeca, on jede plazmu, dao sam im mačke, jede plazmu. Šta ovo neki zmajevi me napadaju?
To je to. Nije to to, mislim. Ne znam, idem sad, ukasnim sad do spavanja. Sad sam gasio svetlo, sad ću idem malo da spavam, da ležim, da ne znam nija što da radim. Znao sam nekao paukova, brate, jer ja bojim pauki, pauki se bojim. I sad ću da... Vidim, sad ću možda namestim ovu lampu da sija. Evo ga mogu ovako. Top. Sad se vidim. Okej. Pau, brate, sad kad mi nađe neki pauk preko glave, pa ću da ga udarim ako u glavu. Opa. I ja ću ovdje da provedem 24 sata. Brate, ovdje neki pauk iz vela, te neki zmaj. Ovdje pao neki pauk na glavu. Pa ne da ću izaći prekriti ovaj izazov. Ajmo pizu materi, ja sam spavam. Žora, baka! Kako sam spavao, znači spavao sam ovdje toliko neudobno, znači kombinac, morao sam da upalim svjetlo. Malo više pričam sada, nema veze. Sad je oko 11 sati, pola 12. Ja sam ovdje već par sati u podrumu sa mačkama. Mačke, znači vam, pum, malo ti. Znači ljudi, ovdje je toliko neudobno, ja sam gladan. Ne znam koliko će još biti ovdje u podrumu, do neka 2-3 sata i onda izlazi. Sam jako dobru ideju, sada ću vam pokažem što ću radim, znači ja sam retardiran, sada je skoro 12 sati, 12 sati ljudi, skoro 12 sati, ja ću da palim motor, brate sad. Evo ga ljudi, motor, sad ćemo ga isteramo. Ako se neko seća, snimao sam neke vlogove s njim bio, ali sad više nije u funkciji jer je radi. Sada ćemo da palimo motor ljudi, malo da probudim sve u kuću, znači žutio, nemoj da se bojiš, ovo je samo za posebne prepreke. Evo. Moram držim kočnice, zato što ona nekad malo zajebala. Idemo. Pa da sam ja normalan. A vidjeli ste kako sam ga vozio, na zadnjem sam ga vozio u podrumu, 3 ujutru. Ljudi, ja sam normalan, ja sam ja normalan, vidite ljudi kako sjelica pršti. What the fuck? Inače, ceo podrum sam sprdio na benzin, znači što gužim se sad nešto ovdje. Ja sam bolestan. Evo ja sad javljam se, sad je 4 ujutru, ja još ne spavam, izgledam kao narkoman, ne znam šta da radim, nemam šta da jedem. Odlučio da raspravim ovaj krevet, pošto nema smisla više da spavam, niti bilo šta da radim, tako da, sada ću da raspravim ovo sve što sam napravio, jer sam retardiran, znači ljudi, ja sad da to vratim, nema smisla, skoro je pola pet, a ja vrati ovdje ne spavam, gubi se, vozim motor na zadnjem, šta ja radim, mazim mačku. Znači, sad ću ja to polako da raspremljeno. Kao što možete vidjeti, sve je raspremljeno ovdje kao što je bilo. Torba je tu.